Ja se bojim da ja vama ne mogu dočarati u stvari koliko šta se desilo u zadnjih 3 godine, 2,5, 3 godine od kada je donet novi zakon o prostornom planiranju. To je bukvalno studija slučaja koja bi mogla na konferencijama da se priča kako jedna država neznanjem, korupcijom, pohlepom određenih ljudi, suprotno svim načelima struke i suprotno svim ljudima koji su i te kako bili glasni da se taj zakon ne usvaja, nije trepnula, znači ministarstvo nije trepnulo i usvojilo je taj zakon. Taj zakon je potpuna katastrofa i on je oduzeo neke kontrolne mehanizme i procedure i njega su doneli ljudi koji zaista pa mogu slobodno reći, veze nemaju sa strukom, jer svaka struka ima svoje procedure, ima svoje određene korake koje morate da sprovedete, kao što auto, znate, vi možete auto dovesti u kantama, u delovima, to nije auto, on ima sve delove, ali on ne ide. E, tako i prostorno planiranje. Ono tačno ima jedne određene korake koje vi ne možete da oduzmete. Znači, ne možete vi tek tako lako oduzeti opštinama ingerenciju da prave svoje planove. Ne možete smanjiti uticaj javnosti da ne daju svoje mišljenje, jer nakon toga nastaje haos kad ljudi posle im kažu što ste kasno reagovali, što niste. Pa naravno, kad niko im ne objasni šta taj plan znači za određene, za njihovu parcelu.